Ja već 2 godine živim sama, od svoje zarade, plaćam stan, doprinose, poreze. Zdravo, danas je sa nama Anđela Nikolov, vlasnica kozmetičkog salona Queen A. Zdravo, Anđela. Zdravo, Nađa. Reci mi, kako si odlučila da se baviš baš preduzetništvom? Pa ja sam od uvek znala da ću da se bavim ovim poslom i imala sam podršku roditelja koji već 20 godina jače su u preduzetništvu, tako da eto, oni su me nekako i uveli u celu tu priču, a koren, to je tematika mog rada je zasnovana na tome da sam ja od uvek to volela i težila ka tim stvarima koje danas eto, radim. Zašto baš kozmetički salon? Pa, kao što sam rekla malo pre, to je nešto što sam od uvek volila od malena i negde sam u startu znala da nemam neke afinitete prema nekom daljem obrazovanju što se tiče fakulteta i ostalo. I onda sam krenula da radim na sebi što se toga tiče i pohađala kurseve, završila Matisovu školu u Beogradu, kozmetičku i tako. Da li si imala neku pomoć države u vidu subvencija? Imala sam, da. Pošto sam ja salon otvorila pre 2 godine, to jest 2,5 godine, Zavod za zapošljavanje je raspisao konkurs i ja sam se prijavila na taj konkurs i ušla u taj uži krug i po nekim njihovim ovim merilima dobila sam tu pomoć u iznosu od, ja mislim da je bilo oko 200.000. Onda sam dodala i iz svog budžeta, jel te, i oformila moj salon. Šta si radila u tom nekom međuperiodu od završetka srednje škole do trenutka kad si pokrenula biznis? Pa, posle srednje škole sam upisala školu Matisovu u Beogradu, kozmetičku, i nakon godinu i po dana sam se vratila u Bor i u tom periodu, znači od završetka škole pa do otvaranja mog lokala sam radila u radnji mojih roditelja, pomagala sam im u prodavnici Moj dom. Koliko su ti roditelji pomogli pri pokretanju biznisa, s obzirom na to da se već dugo bave preduzetništvom? Pa oni su negde i bili inicijatori svega ovoga, cijela ove priče, i pomogli su mi dosta i pomažu mi i dan danas, normalno, kao svaki roditelj što će svom detetu da pomogne, i to mi jako znači. Da li ti imaš neke zaposlene u svom salonu? Imam jednu radnicu, to jest ja više to volim da kažem koleginicu, jer nikad nisam volila da se pravi razlika među nama i da to nema potrebe za time. Imam koleginicu, Anju, ona radi jedan deo posla, ja radim drugi deo posla, i tako da težimo tom nekom zajedništvu na poslu i nekoj lepoj atmosferi zbog koje ljudi dolaze kod nas. A kada pokriješ sve troškove što se tiče nabavke materijala, isplate radnika, isplate lokala, da li ti ostaje za život ili i dalje ti je potrebna podrška roditelja? Pa znaš kako, s obzirom kako je korona krenula i kako smo u nekoj jako nezavidnoj situaciji i moja delatnost i mnoge delatnosti pored moje, ponekad i jeste potrebna pomoć, ali u većini slučajeva i nije. Zato što ostvarujemo stvarno dobre rezultate što se tiče novčanih prihoda i mislim, primjera radi, ja već 2 godine živim sama od svoje zarade, plaćam stan, doprinose, poreze, što ti kažeš, materijal nabavke i ostalo, tako da ja mogu da kažem da može da se živi od mog posla. Korona je utjecala generalno na preduzetništvo, a kako konkretno na tvoj biznis? Pa, na moj posao je utjecala tako što sve ove zabrane koje su postavljene, što se tiče zabrane kretanja, zabrane ovih održavanja, manifestacija, dešavanja, svadbe, punoletstva i ostalo, mi imamo u manjoj meri mušterije, jer one za sve te događaje dolaze kod nas, jel te, da se sređuju. A neke tako tekuće usluge koje su i van te zabrane ostvarujemo svakako. Tako da posao jeste opao malo, ali nadam se da se sve vrati u normalu što pre. A kažem je, s obzirom na postojeću konkurenciju u gradu, kako uspeš da se izdvojiš?
Pa konkurencija je svakako prisutna svuda i zdrava konkurencija mora da postoji. Kao što sam ja nekome zdrava konkurencija, tako je neko meni i to je sasvim normalno za to neko poslovanje i za dalji razvitak posla. Ja se ne borim sa konkurencijom, ja sam to što jesam, trudim se da ulažem u sebe, u svoj posao, u svoj nastup. Da li postoji nešto konkretno u tvojoj ponudi što te izdvaja od konkurencije? Nešto što samo ti nudiš? Neke usluge misliš Da. koje su? Pa u našem salonu ima dosta usluga, kao što sam malo pre rekla, podeljene su na mene i na moju koleginicu, ali nešto lično što mene je obeležilo kroz ove 2,5 godine, na primjer, tokom mog rada, su te frizure koje ja pravim. I mogu slobodno da kažem da sam, pa da kažemo, i jedina koja se bavi time u našem gradu. Znači, to su ekstenzije, nadogradnje, oni repovi, kao što si mogla verovatno da vidiš, i tako da svi znaju da ja to radim prosto. Tako da o tome se i izdvajam. Ima li saradnje sa konkurencijom? Ima, i te kako, volim da sarađujem sa drugim lokalima, to jest sa drugim salonima. Prosto u našem poslu se javlja sujeta, ali ja nisam jedna od tih ljudi i volim da sarađujem sa ljudima koji takođe ne gaje tu neku negativnu emociju prema ljudima koji se bave istim ili sličnim poslom kao oni. Tako da ja imam saradnju sa par lokala u gradu. Na primjer, Bela Dona, Mara Noktešara i tako da to su negde, eto, moje neke i privatno prijateljica i poslovno koleginice sa kojima lepo sarađujem. Sam rekla bih da je u tvom poslu vrlo bitna komunikacija sa klijentima, odnosno Tako je. odnos koji stvaraš sa njima. Tako. Ali da li ti je nekad naporno da radiš sa ljudima? Pa ja mislim da je svaki posao koji se radi sa ljudima i jako naporan, ali isto tako može da bude lep. Samo treba da znamo kako da kanališemo to što tu neku, kako bi rekla, taj neki napor koji ulažemo prilikom rada sa ljudima. Ja volim da radim sa ljudima, volim da pričam, komunikativna sam i tako da retko kad mi padne teško, ali ima i takvih dana prosto, ali živi smo ljudi, to je negde i normalno. Pa kako uspeš to da kanališ? Misliš, stres izazvan Da. poslom? Pa ne znam, svako ima neke svoje načine, ja ponekad volim i da se osamim i da ono prosto u tišini razbistrim misli i nastavim dalje. Eto, to je, ništa specijalno ne radim, prosto to je. Vi možete i da izdajete sertifikate, o tako, da Tako je, držite tako je. obuke. Kada je moj salon registrovan u APR-u, kada smo krenuli da radimo, ja sam se opredelila isto za registraciju firme, da ja mogu da izdajem sertifikate, kao što si me pitala malo pre. I tako da u našoj ponudi postoje, znači, i obuke koje mogu da se odrade, nakon kojih se dobije sertifikat i možete da radite i da učite kod nas. Nisi održala neku obuku do sada? Jesmo, imali smo par obuka za depilaciju i moja koleginica drži često obuke za nokte, za izradu noktiju, modeliranje. A da li vaši polaznici sad uspešno posluju? Naši polaznici uspešno posluju, ali mahom to su devojke koje u kućnim uslovima rade. E sad, da li rade za klijente ili rade za sebe, to je njihova stvar. Mislim da je jedna devojka otvorila svoj salon i tako da, eto, baš mi je drago da su se baš odlučile da uče kod nas i da bi sutra eto lepo radile i imale svoje mušterije. A zar nije to na neki način stvaranje nove konkurencije? Jeste. Ali? Ali, pa nema ali, kao što sam malo pre rekla, zdrava konkurencija mora da postoji, ali pre svega toga to neko uzajamno poštovanje je mnogo bitnije, tako da ti si ponela znanje iz mog lokala, to znači da ti mene sutra predstavljaš tamo negde. To meni ide u prilog, tako da to je to. Prilikom prijavljivanja na konkurs Nacionalne službe za zapošljavanje i prilikom registracije u APR-u, da li si imala nečiju pomoć? Pa kao što sam već rekla, imala sam pomoć svojih roditelja,
što savjetodavnu, što novčanu, a sa druge strane imala sam savjetodavnu pomoć Danice Hradenković sa zavoda, koja me je uputila u sve te neke priče koje su se ticale, jel te, pokretanja biznisa, koja mi je također i držala tu obuku, tako da, eto, to je. Da li ima nešto što si ti svojim obrazovanjem prethodnim uspela da ugradiš u pokretanje? Pa, napravila sam biznis plan, recimo, o poslovanju svoje buduće firme. A to sam, na primjer, učila u srednjoj školi, tako da, eto, i to mi je negde doprinalo da to bude celokupno. S obzirom na to da si ti jedan vrlo pozitivan primjer uspešnog poslovanja, šta bi preporučila mladim ljudima koji planiraju da pokrenu svoj biznis? Pa, preporučila bi im da nije kliše, pratite svoje snove, budite istrajni, uporni i pustite da vreme prosto učini svoje i doći će sve što zamislimo, u stvari možemo da ostvarimo. Samo treba da pustimo vreme. Eto, pustimo vreme i malo nam se neke karte poklope i to je. Hvala ti, Anđela. Ovo je bila Anđela Nikolov, vlasnica kozmetičkog salona Kvinal.